začini su nekada u jednom trenutku istorije postali znak prestiža, kao danas recimo Rolex ili Bentley. E, to je nekad bio biber ili džumbir ili cimet. Misliš zbog teške zbog nabavke? Zbog cene, da. Aha, okay. Zato što je to stizalo jako teško i iz jako dalekih zemalja i nije moglo da se gaji svuda i onda je to kao i svila, onda pošto je to bio monopolistički proizvod, onda su ti koji ga proizvode štitili da slučajno ne dođe nigde drugde. Danas živimo u tom što McLuhan zove globalno selo, sve možemo da kupimo prodavnici na ćošku. Tako da začini i začinjeno su zapravo vrlo korisna stvar i treba ih koristiti naravno pravilno i koristiti tako da naučite sa njima da radite. Vrlo često stranci, skoro sam razgovarao sa jednom gospođom iz Surinama, koja je profesionalni kuvar i zajedno ćemo vjerovatno da radimo nešto. Ona, karibska kuhinja, recimo, bilo je ogromne količine začina koriste. Ona kaže, kod vas Srbi nije ništa, nije začinjeno, što je tačno. Mi koristimo relativno malo začina, ali u odbranu srpske kuhinje to je zato što su naši sastojci od kojih pravimo jelo ukusni. A neki nisu. Nije isto meso odavde, koje je vrhunsko kvaliteta, ili meso je, da ne kažem sad, neku konkretnu zemlju, ali, znaš, ili paradajz. Da, nije, da. Baš se osjeća razlika. Svako ko kaže da se ne osjeća, nije u pravu. Ima potpuno drugi. I onda zašto bismo dodavali nešto u nečem što je prirodno lepog ukusa? Jer se nekada ti začini su se prvenstveno dodavali da maskiraju ili loš ukus ili nedostatak ukusa. Ali mislim da treba da koristimo više začina i svežih začina što više, jer oni zaista mogu da, čak i kroz hranu, da imaju vrlo blagotvoran efekat. A vrlo često, čak i meni, kad kažu obućarima šuplje patike, i to je tako, meni se dešava da kuvam čaj od lolbera i od bosiljka za picu, tako to se desi se sremno na vreme. Ali generalno to su sve i lekovite biljke, tako da i to korišćenje u hrani, specijalno recimo kada je ruzmarin u pitanju, čak i u toj količini koju ga dodajete u jelo, koja je mala, on ima vrlo blagotvorno dejstvo i na vaše zglobove, i na vaš centralni nervni sistem, i na vaše varenje, tako da koristite začine slobodno, samo nemojte da to budu oni veštački sosevi, začini prepuni. Vegeta i tako. Tako je, to koji imaju veštačke pojačivače ukusa, koji su štetni deluju loše na bubrege i tako dalje, deluju na razne stvari, da ne ulazimo u njihovu štetnost, ali štetni su iz još jedne vizure, zato što toliko nas naviknu na taj pojačani ukus, da nam ono, onda nam sve bezukusno bude. I onda to zahteva izbacivanje toga, zahteva ono odvikavanje. Da, da, da. Bukvalno. Vremenski period. Vremenski period da se vi naučite ono, ukusu supe, pileće, bez tih veštačkih dodataka ili sa nekim začinima, i onda to potrebno je vreme.